Ubiće me ovo što snimu samo muža. Te zajeba, da je, ove mačke zajeba. Mićune! Ajde! Mogu se, da li je dođe na njegu? Neće kiša, neće kiša, neko jedan, ne idem. Noći se pobije. I to je, evo, da ne bi jako godinu, da ću sam tu, ja ću doći, da ću jedan, da ću doći, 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 Slikam. Slikam. Ja, ovo kaže, ajde, da ti ja što je učinio. Evo, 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 evo.
Šut, šut! Evo,
Stavio se i jebote. Dobro,
Nije dobro. I slabije šut. Nije se pripremio. Nije činio šut, ono balo. Nije on znao, on je ošto u oči. Ovo je dosta to uplasirao. Ono da padne bukvalno ispod prečke. Ovo je balo. Ovo je ono oštvo lopiti. Tu bada, sviđa lopiti preki. Isto, bonde. Evo to! A, Stevo! E, se je za Stevo! Si dobro. Ajmo crveni, ajmo. Veni korner malo, ajde. Ajde, Đo, šta se vuče? Šta mi potrči malo, bre?
Ovo nije jednostavno snimat. Ne vidim lopt uopšte. Ruki u duksu.
Sad prvi, tako. Oni ili Šimanovci? Za prvo mesto, oni i Hajduk Šimanovci. A ili isti broj bodova? A koja je Onka četvrta, jel? Peta. Dobro je, Bane. Prva, čisti. Deki, deki, probi ga na njega, pravi.
Bravo, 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 bravo. Mislim da jeste. Ako ne, mislim da će me menjati. Mislim da će me menjati. Yeah.
snage, ni jedni, ni drugi. A već se imate belo baš, nic. Idi, Mićo, idi! Sednica te čeka u Sremčicu. A ne dvojka. Još ti čuvam drese. Ovde prazan igrač. Vuči, vuči! Bravo, Toni, još, Toni, bravo, Toni, bravo, Toni, još! Gdje stavljamo sad? Bravo, Toške! Sedi! Dobro, dobro, Toni! Gre bre. Nema ni govora. Indijanci, Vetean, ovaj, Joe. Znači, to, sad čuvaj Bože, ne mogu s mirom da odigraju utakmicu. Ajde, korner!
Bravo, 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 Cici. Bravo, bravo. Sam, Bane. Ali nije moja, nije.